kako ja posle nekoliko godina snajao kao čovek posle. Što je bilo snajao? Uzdravio me, kaže, otac i uvijeko. Kaže, bio moj muž kod da se jojao tamo nešto radio, pa rekao mu, kaže, da pa mi pozdravi puno i da ima mnogo dobru ženu. Dakle, moj brat onako pucka se. Kaže, dobro ga drži. Ono vas majka tu onako ide, malo crko ne ide. Ovdje neko vreme, opet ja, višćanstvo, post, molim, fuli, pa majka tu, pa mi je telefon. Vidim ja, odbacim program u neku drugu. Kad? Skoro? Dolazim ja, kaže, jeli, kaže, znaš li ti onog sveštenika, kaže, Predraga Popovića iz ove plane. Znam što, kaže, kakav genije. Ja završim Bosnu Srednju akademiju. Tako da, tako da. Ja sve nešto oko snajke, pa rekao, mislim, ja sam stvarno genije, imam neki pristup u ljudima koji, znači on, masu ljudi privlači crkvu, mi ne, ajde neke kao, neke da interese, ne tako. On grabi, što kažem, na veliko, sve je neko ko grabi kod crkvu. Ako snajka vreš, šta ti se tu posebno sviđa? Kaže, ma kaže, interesantno mi kaže, uvek ti kaže nešto da je komično. Kaže, mi padamo na smehe. Kad izlazi moj bratanić koji nikad skoro nije u crkvu, Sergej kaže, kakav kraj. Ko mi kraj kaže? Pa kaže, pa otac Peđa kaže, što se kaže, evo sad nešto, neki sad, nemam pa ništa, da nema razne anegdote. Dobro, rekao, vidim ja, on grabi, vidim tamo, on gleda se 100.000, 150.000 gledanja, 200.000 gledanja, vidim ja. Ja nešto tu besedim, ovaj moj bace na YouTube kao 500, 600 gledanja. Peđa to priča za 5 minuta. Kaže, kad posle nekog vremena, bod ste jedan dobrođen i spojde se kod mene, to vam boji na orkestra, i sad, dođe on ovako jedan put u dvate mesta, tako spojde se, veče se spojom zavrde i kaže, sve kaže u redu, moja žena i veruje, sve to i ona slavi, slavi, sve kao, kako redu u crkvu. Uvijek, pusti ti od zapeti. Mislim, Provere. Ulazi ti njegova žena posle mjesec dana u misu. On sa njom, kaže, došla je moja žena da se ispovede. Ja sad ispovedem ženu. Rekao, kako ste prelomili? Kaže, gledaj, vlasi na cipe. Vjerujte, nema to patrijarha srpskog ili vaseljenskog koji će privući toliko ljudi kao otac Peđa. Može mi delom diplome sve ovoga sveta. Ali otac Peđa ima neku, znači, tajnu formulu da dopre do svakog srca. Nekako baš onog običnog čoveka koji mu je više dosta i neka naših popovskih priča i tako. Ne hoće malo što kaže i da mu to što mu pričaš o hrišćanstvu bude radosno, ne samo nešto moraš ovo, moraš ovo, trebaš ovo, trebaš ovo. On to tako fino kroz neku anegdotu ubaci par stvari plana pouka što kaže Ava za roka i kaže zagriza, ko kaže biba. Kaže nemoj jako da vučiš, kaže pući će. Ono kada je bolo sam udrila, mi to polako, pa pusti se riba, umori. Znači, pusti čoveka malo da izduši svoje, može preko noći da postane svet. Tako i Peđa radi. I sve nekako, pratim ga, nikako da se upoznamo. Kad promocija filma o Svetom Nektaru Jedinskom u Mladenovcu. Premijer. Jedne premijere više nije ni bilo. Pošto je bio poluprazan bioskop, pa je Mladenov nema nekim. Mi se vjerojatno izreklamirali kako treba, ali uglavnom mnogo dobar film, kad je tudi gotov speđa. Zajmo mi sa decom. Tu ti se upadno. Tako se film onako sličao. Vidim da je čovjek, kažem, za narod. To treba ovom narodu. Ovo neke filozofije, sad da mi nešto. Znate kako, ipostasi, ne znam, ipostasno jedinstvo, tamo, tri lica, dve prirode u Hristu, tamo, ne znam, monoteizam, monofizikom, šta je, ljudi nemaju pojma čemu priču. Daj čovječe ovom narodu neku običnu, lepu priču iz života, malo ga podstakne, okrepi, nemoj da ga trpaš nekim velikim pravilima, na
narod je već umaran od svega. Pogotovo i Beograđani, ja vam se vidim. Ja sam životom Beograda, 3 godine, 90-93. Studirao sam tamo neku višu železničku koju nikad...